Zdravlje je obaveza svih nas. Verovatno svi mi smatramo da su doktori sposobni i obavezni da održavaju naše zdravlje dobrim. Međutim, koliko je naša svesnost o sopstvenom zdravlju i okolini u kojoj živimo na visokom nivou, a želimo da smo uvek zdravi. Razgovor o zdravlju među ljudima je važan između ostalog što nam je prva želja svim dragim ljudima oko nas i široj zajednici. Kada nešto lepo poželimo, onda je to zdravlje. Ali zdravlje danas, kada se zamislimo nad zdravljem, onda treba da razgovaramo o tome šta podrazumevamo po zdravljem. Kada govorimo o individualnom zdravlju, onda možemo da kažemo, i zato mi je interesantan naziv vaše emisije, da svaka individua nema samo pravo na zdravlje, ima pravo, ono je ustavom regulisano, ali ima i neku obavezu i odgovornost prema sebi i zajednici da brine o svom zdravlju. Jedan deo brige o zdravlju može da preuzme zdravstveni sistem, lekar, medicinska sestra, zdravstveno osoblje i drugi zdravstveni saradnici, a drugi deo brige o sopstvenom zdravlju treba da preuzme sam čovek i da se pridržava nekih uputstava, ne mora uvek sve da razume. Pa reći ću ovako, definicija zdravlja prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji nije samo odsustvo bolesti, nego potpuno psihičko, fizičko i socijalno blagostanje. Ako mi stanemo i počnemo da razmišljamo o toj definiciji, onda nam je jasno da niko od nas u kontinuitetu nije zdrav, da je zdravlje nedostižno u apsolutnom nekom razumevanju, a da mi možemo da se trudimo na različite načine da ga dostignemo u najvećoj mogućoj meri. I isto tako, kada govorimo o zdravlju, treba da uvedemo još jedan termin, to je blagostanje. Znači, nekada je možda prihvatljivije da kažemo well-being ili blagostanje, odnosno da živimo najbolje moguće u uslovima koji su dati. I rekla bih da ima ljudi koji su na individualnom nivou oboleli od nekih teških bolesti, ali umeju sa njima da se nose, imaju kvalitetniji život u tom odnosu svom prema bolesti i zdravlju nego neki ljudi koji možda zapuste svoje zdravlje na banalan način i to ima ozbiljnije zdravstvene posledice. Uvek se setimo da nam je zdravlje najvažnije tek kada nam je ono zapravo ugroženo. Međutim, da bi živeli u blagostanju dobrog zdravlja, o njemu moramo misliti svakoga dana.